Prosim vas! Vlak za Zagreb i Ljubljana. Evo ga, upravo ulazi. Ja se eto ispričavam. Ma kakve bre grube reči, mi smo naši. Da, jel tako? Ako prolazite nekad kroz Zagreb, bit će mi drago. Ako prolazite kroz Jesenice, vi prođite. Ne, šalim se, Dođite obavezno, svratite. Evo, živio. Lijepo, Boga mi. Lijepo, a ti baš valja. Možemo li dobiti vaše? Što? Podsjetnice. Nemam ti ja to, Štef. Dobro, daj i hemijsku pa da zapišem. E, nemam ni hemijsku. Kako? Daj bar papir, ajde. Pokle mi ođe papir. Evo papir ja. Evo papir ja. Ne, nemaš, vidi kako su ljudi spremni, a ti... Slušaj, evo, zapisat ću ti moju adresu pa se ti javi, a ja ću biti s njima u kontaktu, tako ćemo se čuti. Evo ti. Ajde. Počakaj me, evo ja idem. Evo i tebi. Au, jebem ti, pa to je ćirilica. Pa nauči, majku, šta će ti fali, a? Dobro. Ajde, bok. Srećo, ajde, čao, zdravo. Uradio sam ga za hemijsku. Ako si vala. Tek spade knjiga na tri slova. Gazda, voli donijet još tri pjeva života ti moga. Nikšička. Evo odmah. A ono, nijesu bili loši momci. Ne. Gdje loši, super. Je li tako? Daj mi plevac. Šta hoćeš? Daj mi bolan olovku. A, olovku? Evo ti. A šta će ti olovka? Se javim kući. Vidi, budale. Pa prije ćeš ti stići kući i novo pismo. Ne idem ja kući. A jeli? A gdje ćeš? Gdje ću. Gdje mi šeitan odnose. Šta ću ja u Sarajevu bez nje? Ajde, jada, ne budali. Šta ću ja u Sarajevu bez nje? Evo. A neće mene više Sarajevo vidjet. A-a. Jel' tako? Jok, valaj. A dobro, kad si reši. Slušaj, meni će bre voz dode. Mora krene. Ideš, Boba, a? A, vreme. Ajde, pa. Drž se, bre. Glavu gore, ajde. A mi se opet uvidimo, a? Ih, eto mene u Beogradi prije no što misliš. A, u to ne sumljam uopšte. Nego slušaj, vidi malo, a? Putuj. Ti da me zoveš za kuma? Nisam ja te sreće. Ajde. Biće sve u redu. Eto, adresu imate, pa javite se što da vam kažem. Ajde, vidimo se. Srećan put. Hvala.